Počnemo danas ćemo igrati game. Najbolju igricu za po meni. Moja najdrža igrica, samo da vidim če. Evo to, da, Spooky World. Nogometna igrica. I ovaj Manchester City Strike. No ova mi je najdrža, jer sam prešao do X Roka i Mira. Ušla, dobro. Prate koliko sam loš sad kad snimam. Malo prije sam golove zabio, toliko super. Nemoguće. Prate kako? Dobro. Okej, gola. Dobra. Gol. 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 A brate, kako moraš promašiti na svaku? Još me stavi na ovu groznu poziciju. Dobro. Dobra, gol. A kako, brate? Ne more. Brate. Ako provuče kroz ovu dvojicu. Čekaj. Šta? Uđi. Neće ući, a ja moram sam go. Bra. Kako nije? Kako nije? Brate. Zadnjoj sekundi. Ok, ovdje znači dobro, tako tu. Gol. 18. Moj rekord 31. Ok, ovo možda uđe. Uđe vraka. I u gol ušla, 20. Ok, dobro, ušla. Neće mi. Dobro, go. Idemo još vama. Brate. Ovo je baš sa grozno bilo. Pa ću ovako probati. Ok, eto ga. Ok, mora tu probati se. Moram kroz tu toj. Tako. Ok, go. Ček. Evo ljudi, sad nastavljamo. I... Ne. Pa daj. Držaj.
Dok ne pređem svoj vlastiti rekord, ne idem nikud. Treći put, kako se ono kaže, treća sreća. Ja sam dobro ide. Kad sam baš to rekao da mi ide dobro. Krenulo po zlu. Ok, ja sam trebao pogoditi dobro. Ok, ovdje isto. Statiju, ok, ovdje. Ovdje kroz njih dvojicu, ja tako. Ovdje. Tu. Ok, eto ga. Ok, ovo je slobodni udarac. A kad mogu zabao? Ne! 19. 20. 21. 22. E go. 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 To. Još malo. E sad neće, nema šanse. Ma kako je poređava kod čunjeva. Mamu vam jebim. Jebim ti sve. Dobro. Ljudi, sad ako ne uspijem stvarno više neću igrat ovu igricu. Ljudi, stvarno više neću ovu igricu da igram. Prešao sam Dex Rocka. Nabio sam to na razvijek. Briga me sad za ostalo. I koji ću sad igru. Da idemo Shark. Ovo nikad nisam probao. Stvarno, ovo nikad igricu nisam probao. Ne znam ni šta je ova igrica. Kung Fu ni inč Bufic. Šta? Da to nije ona? Aha, to je ona igrica glupa. Ili Dex Rock tu da? Stani. To je Dex Rock. Dex Rock nije tu da. Ali će sve jedan da. Sad ćemo igrati...
Ovo će, ova rat aviona. Mislio sam da sam dobio poruku da nekako ovo na ubicu. Da, ljudi, snimat ću i to. Poslao sam mu zahtjev za prijateljstvo na Instagram. Sad ako prihvati, poslat ću mu poruku. Zapravo sam njemu već poslao poruku, sad ako odgovori. Već super. Meni puno koči. Aj. Brate, više. Brate. Govorim da igrat se ljudi. Dextroki armi. Amir, ajoj, idemo i preći, brate. Alo, ne idete bezbedno, ne iđe. Jel vam jasno? Jasno poručniče. Sam mrš naprijed. A vas više nisam vidio. Vidimo, okej. Hoće bravo, brate. Šta se vrti toliko? Ajde ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.